Rano jutro, pola šest, svakog dana putuje moja Milena, miriše na jabuke, živi ko postanar, moja Milena, Milena generacijo moja. Da smo se ranije sreli, bili bi srećni. Idu ljudi na posao. Da ne. Kaže, kako je rekao ovaj, onaj Ekrem, kuća, kuća, posao, posao, kuća. I nigde niko ništa ne vidi. Posao, kuća, kuća, posao, za ovo. I da niko nikog ne prepoznaje. Nemaju ni vremena, ni makarone da skuvaju. Sve se na brzaka je. I ljubav se vodi sve na brzaka. Brale, nema više tu, to se nekad rađalo 10 po 16, sad jedva jedno, da što nema se vremena. Jebi ga, izgubilo se taj kvalitet u odnosu. Nema se. A pre bilo više vremena za ljubav i zato je više i dece bilo. A sad ima kondomi i sad prepreka. Ne možeš da praviš decu sa kondomom. Sve je to. I silikoni se stavljaju, pa onda se usne podebljavaju, pa strašno. Kad su bile žene ružne, bile su ružne i to je to. Niko nije obraćao pažnju. A sada mora svi da budu lepi da se operišu. Ako imaju pare. A kad ti Bog dao ružno, onda moraš da se pomiriš sa sudbinom, nemaš pare i ostaješ ružan, tako? A onaj koji je ružan, on možda bude lep. Kora ona Rada, jesi vidjela onu Radu kako je se prolepšala u beogradski program? Kad je vodila beogradski program, bila je starija, a sad kada vodi program, ona je nešto ono, sa Radom, nešto, sad je mlađa. Nešto tu nije u redu, ona je išla bre neku tamo u neku stranu zemlju da se pomladi. Ko zna koliko košta ta operacija? Kad ćemo mi, ja i ti, da se pomladimo, drugarice? Ona je možda jetru promenila. Viš kako može da bude da je 20 godina mlađa? Viš kako je bila ono, znači ona Slađana što vodila program, ona je nekako brine o sebi. A ova se tek sada pobrinula za lice svoje, znači možda je skupljala pare ili RTS platio. Jebi ga, mi plaćamo preplatu, a oni plaćaju za plastičnu operaciju, tako, da bi lepo izgledali. Kako je to? Znači vidiš kako to? Znači, sada plastična operacija čini čuda. Zategla žena, lice, kako ono, kako zgrađuje. Nekako i ono po struku je dobila sve ono. Ova Rada ova što vodila beogradski program. Znači, skroz je, kako to, skroz je, nije išla na liposukciju, sve ono, u detalje, ono, mislim, kako to, mislim, a misliš koliko to košta? Ako nije 20.000 evra dala, to je minimum, plus prevoz, ide tamo, znači, na lekarski pregled, mora da uzmu deo kože, da ispitaju koju, šta, da li je, koliko je, znači, ono, i to, ko zna koliko je to trajalo, 2-3 mjeseca. I to sve ne uzme te, to ti kao kad se pravi zubi, mora da se uzme, da vidi se da li su desni, zdravi, ovo ono, ima tu, znači i to za kožu, treba se vidi koji je tip kože, pa znaš ono, pa da se donator da se uzme koji je i sličan toj koži, kako ja to sve, nisam ja budala. Sve je to i... I ona da nije to uradila, ne bi bila zanimljiva. Ne bi uradila je promjenu zbog drugih. I otišla je iz beogradskog programa, posle 20 godina rada, otišla je da ima svoju autorsku emisiju. A zaslužila je, koliko je pričala. Ne, Slađana Tomašević neka priča za sebe, a ova sad neka priča za sebe. Rada ova... Radile su jedna je radila primjer ponedjeljak, onda je radio ova drugi dan. Svaki drugi dan je radila jedna pa druga, smenjivale se. E sad Slađana radi svaki dan, a ova radi svoju autorsku emisiju ima nedjeljom. Ima evo vide, gledajte, ima nešto i vodi, znači u nedjeljom popodne, ne znam tako,
vodi program, uživo program, i ona je zauživao za program. Ona je, znači, sposobna žena. Nema ono montaža, ovo ono. Ona vodi program i dovodi goste u, i priča s njima. I... Ali gosti ne trebaju, ona samo neka vede konfigure. Ona priča za šestoricu. Tako sam ja, ja kad pričam, ja kad počnem da pričam, tu nema kraja. Znači, a to mi je tako, tako je Bog dao nekome, nekome da pegla veš, nekome da kreći stan. Svako neko ima talent, a treba da radi ono što voli. Ja ovo volim, ovo, znači da snimim ljude i da poslušam šta ko misli. I ne bojim se. To je zajebano. A? Da budeš zanimljiv, jer primjer, ako je neki, dođe neki tu i ti sad, ako je neki ono, ti ne bi pričala sa njim, mora bude, znači, šarmantan, da jebi ga, mora da bude, mora nešto da se dopadne, ja tebi mora da se dopadnem na neki način, da bi uopšte kontakt imala sa mnom. Ako sam ja grub prema tebi, ako sam ružan, ima sve svoje, znači svaki posao ima svoje prednosti i mane. Radiš ono gdje si najbolji. Ja sam najbolji ovdje u komunikaciji s narodom. Tu, neposredno u autobusu. Eto, to je, a ne ono u studiju, ovo, to je sve namještanje. A ovo ne možda namjestiš. Ovo je totalno ono, niti sam znao da ćete vi da duljete, to je spontano. E, a tu se ljudi, mnogi nisu hrabri kada treba da urade nešto ono neposredno. Da se sam iznenadiš. I ne znam šta ću da kažem, tema dođe sama u sebe. Znaš ono, i da li su ljudi, neki ne žele da prihvate, i onda i ja šta ću. Onda ne možeš da znaš, nego te vodi ta energija pa ono. Nekad sam i ja ono usamljen pa snimim klip za sebe, a nekad biš lepše ovako. U društvu smo jači, a ti ne plači. Ostao sam na reci rači. A više ovi su svi nagurali na četvrta vrata, mjesto da dođu ovdje na treće da se družimo. Razumeš? A neće. Ljudi su mnogo nekako izgubili su taj, to kako kaže, to osjećaj za druženje. Nema više. Ne znaju oni ko si ti. Ne znaju. Oni će shvatiti ono... Ne pratiti. Kad ja budem imao 100.000 ovih na YouTube, oni će kažu, ovaj je uspeo. Nisam ja uspeo, ja sam bio dosledan. Pošto svako može da napravi autorsku emisiju za sebe, što mora bude na televiziji. Tako? Svaki čovjek je autoritet za sebe i svako kad bi čovjek radio ono što voli, pa ovaj bi svijet bio savršen. I da jedne druge ne kočimo, nego svako da napravi nešto i da to ne bude ono, kako kaže ono, preko veze posao, nego svako da odradi koliko može i ovaj bi sve